iskušenje. Kuda su svi otišli? Nemoj mi reći da su otišli kući bez mene. Skoro sam stigla. Baš sam luda. Pozvaću ih s mobilnog. Nema ga. Zašto sad? Zašto sam ga zaboravila? Dobro. Kupit ću karticu. Nema para? O ne. Znala sam da je kod Henan moja povratna karta i potrošila sam sav novac. U nevolji sam. Nešto nije u redu? Izgledaš uznemirenom. Ostavio te dečko, zar ne? Šta to pričaš? Hej, nemoj mi reći da si se izgubila. Slušaj, nisam ja neki čudak. Ko bi rekao? I nisam se izgubila. Ali ne izgledaš tako. Ajde sad pali. Važi, dečko. Ali ne mogu da ostavim devojku u nevolji. Ko je rekao da sam u nevolji? Vidi se iz aviona. Devojko, pođi sa mnom. Šta? Ne pada mi na pamet. Al si tvrdoglava, ne mogu da verujem. Hajdemo. Gde je to? Gladna si, zar ne? Ne, nisam! Kuda li je otišla? Tako me nervira. Kladim se da se izgubila. Hajde da se razdvojimo i potražimo je. Dobra ideja. Rina i ja idemo u ovom smeru. Daichi Kengo, vi idite tamo, a ja ću malo da se promuvam ovde i pitaću ljude da li su je videli. Ukusno? Hvala te što si mi kupio hranu. Nema na čemu. U zamenu za to budi sa mnom. Kako to misliš? Hoću da ti pokažem jedno zabavno mesto. Moji prijatelji su se sigurno zabrinuli za mene. Ljudi s kojima si došla?